Ćao ljudi! Ćao! Ja sam Saša. I ja sam Ana Marija. I dobrodošli u naš novi video. I ovaj video koji ste baš dugo čekali i tražili, u pitanju je dečija soba. Kako smo sredili dečiju sobu i moram odmah da vam kažem da dečija soba nije završena. Zahvaljujući trenutnoj situaciji, neke stvari su morale da se stave na čekanje, ali to nije toliko bitno koliko cijela koncepcija sobe. Suština je tu, da. Odmah mogu da kažem da ćemo neki od vas razočarati, soba nije urađena u trebalo fazonu. Da, za to smo imali razlog, nismo htjeli nekako da namećemo celu trebalo priču. Nađi, da kažu neki verovatno, pa kako oni će putovati, vi ćete to forsirati, da. Ali nismo htjeli da je soba bude taj neki moment, htjeli smo pravu žensku sobu, klasičnu. Žensku dečiju sobu, klasičnu, tako da... I onda smo tražili motiv na koji ćemo da se baziramo i... Koji tebi sad prilično lepo stoji. Da. Čekaj. Se ja pomerim. Eto te. U pitanju je jednorog. Da. To je apsolutno slučajno ispalo tako. Našli smo tapetu koja nam se dopala i meni Saletu i onda smo u tom stilu gradili sve. Da. E, ajde da krenemo, da ne čekamo puno. Ajde. Idemo u sobu. Ajde, mama. Evo ovako kako to izgleda. Da. Ja se nadam da možete lepo da vidite. Ok, ajde da krenemo od krveca. Prva stvar koju imamo je gnezdo. Dvomili smo se da li da uzimamo gnezdo ili ne. Neki su rekli da to nije pametno, neki su rekli da je pametno. I mi smo ga na kraju uzeli i ispalo je da je to poprilično dobra ideja. Ono što nije dobro, to je da je Sale spržio jastuk. Evo, možete vidjeti, ovo više nije jastuk, bio je jastuk, ali sad više nije. Sad je spržio unutrašnjost peglom. Tako da... Zato muškarci ne treba peglati. Maremoj. Tako da od jastuka ništa, to ćemo dopuniti nekako. Imamo ovo ćebe, njega smo uzeli u Ikeji i njega smo najviše koristili, dakle najviše smo je pokrivali sa tim. Ispod je još jedno ćebe koje koristimo ili tako kao podušićni ili za izlazak napolje ili gdje pokrivamo ako je ne ide ovako po kući, u onom, kako se zove ono? Kolevci. Imamo ovo ćebe od Bune. Dakle, to je pravilo baka za kolica. Međutim, s obzirom na situaciju, mi to trenutno koristimo da je spustimo tako negde po sobi, stavimo preko pelenu ili nešto i onda uvijemo ovo sa jedne strane, tako da može da služi lepo kao graničnik, da ne može da se otkotrlja i to je trenutna situacija. Verovatno ćemo za sljedeću godinu koristiti za kolica jer ove godine... Šta da radimo? Nažalost... Krevetec je kupljen u Ikeji, da. Dušek takođe, ova ogradica takođe, oblaci isto, Ikea. Da, oblaci su joj vrlo zanimljivi. Da, i korisna je stvar, zato što uveče kad je presvlačimo ne mora da bude ono jako svetlo. Da, bukvalno kad ugasimo svetlo ostane nam samo to jedno i ono uživo, bukvalno. Da, pa mogu da kažem slobodno da je to najviše privuče pažnju. Yes. To je definitivno najviše zanima, da, generalno svetla. Ovo veliko svetlo je tata kriv što je ostalo, inače imamo nov luster za ovo, ja to još uvijek nisam promijenio. Pokazat ću kako izgleda, zato što isti luster mi imamo u spavaćoj sobi našoj, tako da ćemo pokazati šta je zamišljeno u stvari da stoji ovdje, nešto što onako ide prilično uz ove oblake. Da, i poprilično je u fazonu za devojčice, pošto je pitanje o dijamant. Samo te reknemo krenetić, ide ne preći. Da li smo sada u redu? Da. Dođi, Ken. Gdje je beba? Gdje je beba? Hajde. Idi kod beba. Nađi bebu. Lezi. Bang.
Jao, šta ti sve znaš? Bravo! Gdje si? Daj da te pomazim pa ću da ti dam nešto. Tu je orman, tu unutra svašta nešto držimo. Ovaj, gore nam stoje stvari za kupanje. To je kadica, ovaj, i u ovu kofu ovaj, pakujemo, bože, u ovu kofu sipamo vodu. Kupamo je ovdje u njenoj sobi. Koristimo za sada samo ovo. I još nešto što ćemo pokazati kad budemo stigli do fioke, ali evo, to stoji tu zato što smo je sinoć kupali, pa to stoji tu. I tu imamo korpu za veš. Korpa za veš je bukvalno mini. U principu to je kutija za prašak. Mi smo odlučili da ipak uzmemo to. Zašto? Zato što je mnogo praktičnije, kako ne bismo, jel te, gomilali, ne znam ja koje tone veša i realno i da budemo, mislim, ovo je sasvim ok za jednu mašinu, plus dodate peškir ili ovo za preslačenje i to je to. Šta tu još imamo? Tamo imamo još pelena. Gore imamo pelene i ovo ste me pitali šta se dobija kada izađete iz porodilišta. Ovo je kao poklon paket koji dobijete kad izađete iz porodilišta. To su u principu samo uzorci. Dakle, ne dobijete ništa specijalno, dobijete samo uzorke. Evo, ja ću vam to sada raspakovati da vidite šta ima unutra. To su pampers pelene jedinica. Razni prospekti. Jedna sudokrem krema. Test Lenor Sensitive, mi smo ih kupili, ovaj omekšivač. Međutim, rekli su nam da ne peremo sa omekšivačem, nego da samo stavimo malo praška i da isperemo dva puta. I ovo je neka krema, da li za ojed ili za nešto, nismo koristili, tako da, eto, to je to što se dobija. I kutija. I sad moramo ovo da vratimo, mi smo mogli da. I zamalo da promašim, da vam kažem, dobije se kao moj prvi dnevnik, tu možete da beležite ovaj, ako želite razno razne stvarčice o vašoj bebi, ime, prezime, kada je rođena i izgubio se fokus. Neki hitni brojevi, ne znam, tako svašta nešto možete tu da pišete i to je to što se dobija u porodilištu. Ostajemo kod jednoroga. Ja moram da kažem da ovog jednoroga Maja u stvari uzela sebi. Da. Zbog ovog igranja ovdje, što ovako može da menja boju. Nađena prva lutka. Evo vidite ovdje. Ja ću ostaviti Instagram profil gdje možete pogledati kakve sve lutke možete naći. Jako su interesantne, onako su starinski vintage. Da. Ova zvezda je nešto što nađe jako privlači pažnju. U slučaju je orman ovaj sa zvezdama, ali baš se lepo klopio s ovim ovako zidovima. A mislim da je sad u principu navikla na zvezde jer smo mi svuda potrpali zvezde. E, to je onaj moment koji mi nismo htjeli da uradimo sa travelom. Zašto nismo odradili ništa u travel fazonu? Zato što nećemo da je namećemo. Ove zvezde će nekako već da zaboravi to u životu. Ajde, i ostanu zvezde, nema veze. Naći ćemo i neki drugi način da nametnemo putovanje. Ne mora da bude baš sad soba, da mi sređemo sobu za nas nego za nju. Da, to je fun. I poenta u tapetama je jednorog i ode tu. Trebalo je da bude fotelja ili nešto gdje bi moglo da se sedne. Dvosed, ali s obzirom na trenutnu situaciju nismo bili u mogućnosti da odemo lično to da kupimo, a nekako mi to nije da se poručuje, mislim da se poručuje, da se bira online, tako da biće, o tom potom. E sad, ovo za preslačenje, to smo isto uzeli u IKEA. Ova komoda nije namenjena uopšte za dečju sobu i ja moram da vam kažem da je ispalo mnogo bolje što smo uzeli tako nego da smo uzimali ono tipa 3 u 1, 5 u 1 kako ono ima. Krevetac 3, 4, 5 u 1, to. Da, zajedno sa krevetcem, zato što ne bismo mogli ovako ni da razdvojimo, a nama je bilo bitno da to može se razdvojiti, to je jedna stvar. Jer ono što je bitno, Nađa spava sada sa nama u sobi, dakle još uvijek nije prebačeno u ovu sobu, to moram da kažem. Da. E, a ja sam moram da vam pokažem zašto je dobro komoda, zato što ove stvari ne stoje uvek tu, samo smo sad stavili da vi možete da ih vidite, ali ovdje stoji kadica, ovako, i mi ju tu kupamo. Znači, tu je kupamo, ovdje je odmah spremljen peškir, odmah ispustimo na peškir, lepo je obrišemo, znači nema nešto mnogo da se šeta, visina savršena, ovaj stani pored, visina savršena, odgovori meni iz
iz majnih ruku, znači ladno može ono da, da, može lako da je handluje, što bi pa se da reklo. Yes. Tako da ovaj... Pa i ova kadica ima kao merenje temperature. Da, da. Dobro, mi nešto ne slušamo to. Pa da, ja sam upozorila da se stavi malo toplije vode, zato što ona generalno kavi se, žene i devojke vode malo toplije vodu. Pre smo se ovaj, bazirali na to što nam je babica rekla da gledamo da bude onako malo onako prijatnija voda, više prilagođena tati, međutim, povrištala je. I kako smo promenili vodu, to je stavili, bukvalno to je za jedan stepen toplije, ona sad uživa dok se kupa, tako da morate da pratite više bebo manje ono što vam oni pričaju. Da, i nisu sve bebe iste, znači kao što nismo ni mi isti, tako nisu ni sve bebe iste, tako da... Pa da. E, okej, okay, hoćemo da krenemo od fioka sada. Fioke, da. I to je ono što smo rekli da ćemo raditi kao neki mini haul. Ovo su stvari koje koristimo svakodnevno, ovako, u principu to je... Da, ovo su ove jednokratne, dobro nisu jednokratne, ali ovo dole je najlon i preko kao vata, pamuk, šta god, znači na tome prestočimo i to se baca, znači kada se isprlja to se lepo baci, ovo dole ostaje čisto, inače smo kupili još jednu ovu preslaku tako da nam dobro dođe. Da, pere se s vremena na vreme i ne mora često zato što koristimo i da ovo ne držimo. I zašto je ovo praktično? Zato što su sve stvari bukvalno na dohvat ruke i ja mogu da dohvatim čak i ono što mi je tamo najdalje. Prva stvar u prvom redu su pelene. Najviše koristimo normalno Pavlovićevu mast. Za sada nismo koristili ni jednu drugu kremu za mazanje, zato što nije imalo apsolutno nikakvih problema što se te pelenske regije tiče. Ovdje su, stoje meni ovi tuferi za brus. Ovo su ove krpice. U principu jako su praktične. Kada je preslačimo, koristimo ili te krpice, koje naravno umočimo u vodu, ili ove velike tufere. Dakle, ovo su baš velike tuferi. Sad ću vam pokazati. Dakle, to su baš veliki tuferi, zamoče se u vodu, ne raspadaju se ni krpice ni tuferi, tako da možete to da koristite za za preslačenje. Jod za negu pupka, nju je pupak jako brzo otpao. Tako da, mislim, stvarno, što smo, možda smo 3-4 puta kapali, da. Tako da, eto, to sad stoji tu dok mu ne istekne rok. Ovo su ove Sub Simplex kapi za grčeve, međutim to nismo koristili zato što stvarno nemamo nekih prevelikih problema sa tim. Ovo su kapi za nos, to nam je pedijatrica preporučila da koristimo zbog grejanja dok ne prođe ova grejna sezona. Imamo ovaj češljić, to si kupio, ne znam gdje si kupio, šta si kupio DM. To, u DM-u. I tu su ove makazice za nokte, poprilično praktične. Sale useče nokte, ja ne smem. Ovo je ono za otpušavanje, tako kaže, otpušavanje nosića. To, mislim, ovako sve ti delovi se skidaju, otkuva se i onda se koristi. Međutim, mi to smo koristili možda samo jednom, ali smo kupili da imamo ove za svaki slučaj. Šta tu još imamo? Imamo cucle. Ovo su aventove cucle, a ovo su twist shake cucle. Jednu koristi twist shake i drugu koristi ovu aventovu, obe su roze, one su trenutno u upotrebi. E sad, trenutno imamo malih problemčića sa licem. Izašle su je neke sitne bubuljice i ovo je jako pomoglo da joj se koža smiri. To je micelarna voda i u kombinaciji sa ovim Seba Med Cream Extra Soft. Nemam pojma šta je ovo, ali poprilično nam je pomoglo da se stanje smiri, tako da ovo ćemo kupiti veliko pakovanje čim bude prilike, pošto trenutno skoro ništa od online shopova ne radi. Imamo vlažne maramice koje mi uglavnom koristimo za brisanje ruku ako slučajno nismo sigurni da li su nam ruke dovoljno čiste ili nisu. I ovo su ove štapiće za uši koje smo koristili za pupak. I sad vidimo ovdje da nam ponestaju neke stvarčice, tako da ćemo uskoro morati da pravimo novo poručivanje, pošto, kao što znate, ne izlazimo iz kuće, tako da ćemo iskoristiti Lilijev online shop. I ovdje imam
Da, to sam htjela isto da pokažem. Ovdje su mi tuferi, koji isto tako koristimo za svašta. Mislim, normalno. I šta tu imamo još? Imamo vatu, sa kojom je nekad kupamo. Nekad je kupamo sa tim, nekad je kupamo sa ovim koton krpicama. To jest, nisu to krpice, bože mi. Tuferima. Velikim tuferima, da bome. I ono što se dešava, to je da uvodimo dohranu, tako da ovo je uskoro nešto što će se naći u upotrebi. S obzirom na ovu situaciju, definitivno je dohrana nešto što će morati da se da postane deo naše rutine. Tako da o flašicama ćemo vam pričati neki drugi put. Kozmetike tiče, ovo smo htjeli da je mažemo kada, jel te, izlazi napolje, međutim, s obzirom na trenutnu situaciju, ona izađe napolje bukvalno na 5 minuta, tako da ovo apsolutno nema trenutno nikakvog značaja za nas. Ovo miriše jako lijepo, ovo je šampon i mlijeko za telo. Polako, polako krećemo da je uvodimo kozmetiku, tako da za sada nemamo nikakvih problema što se tiče kože i sve nam je super. Ovo je ulje koje smo koristili protiv grčića, dakle namaže se na bebin stomak i polako kružnim pokretima masirate stomak i jako je dobro, mislim baš onako lepo reagovala na njega i jako se lepo smiri. I stvarno nemamo nekih posebnih problema sa grčevima, jer ono je, mislim, to traje možda nekih 15-20 minuta dnevno, mi iskoristimo sve što imamo, zabavimo i onda to nekako prođe. Šta još imamo ovdje? Je nešto što nismo baš nešto pretjerano koristili, a to je jastuk i organ i ono full posteljina, zato što je nama ovdje jako toplo. Jastuk ćemo uvesti kasnije, tako da on sad stoji tu čisto da nam ne pada prašine na ove ostale stvari, pa ćemo njega prvog oprati. Ovdje su pelene. E, to vam treba. To vam treba u neograničenim... Mi imamo 25 komada. U neograničenim količinima vam treba. I mislim da nikad i dovoljno. Da, bukvalno, evo, ovo je sve trenutno što je čisto i jedna je kod nje trenutna. Šta tu još imamo? Ovdje dole smo spakovali peškira. Ono što smo skontali je da nam ne treba toliko peškira. Koristimo bukvalno samo jedan ovaj, jedan onaj. I tamo su krpe. Šta ovdje imamo? Ovdje imamo neke stvari. Ovdje nema šta imamo. Da. Ovdje su pelene, definitivno je vrijeme da se poručuje nova zaliha. Ovo su ovi podmetači isto za preslačenje. To su te jednokratne. Skoro svuda ćete naći da vam treba bukvalno samo ta jedna pelena i da vam je to dovoljno za kada se vratite iz bolnice. Da, dovoljno je dok beba ne počne malo više da jede, onda ćete shvatiti da vam treba pakovanje konstantno u kući. Da, definitivno. Ovo su nehodajuće cipelice. Ovo je isto baka pravila. I ovo su još jedne. I nadam se da ćemo ih nositi, ali eto, s obzirom na trenutnu situaciju, ovo je nosila po kući. Nekoliko puta vidjeli ste na storiju u tome. A tako slika da, je na Instagramu. Da, ima jedna slika na Instagramu, ovo smo nosili po kući nekoliko puta. Ovo su neke haljinice koje je tata kupio, sve do jedne je tata kupio, tako da znate, ovo su pelene za broj veće, one se dobijaju u DM-u, tako da one stoje za kad beba poraste. Ovdje imamo još jedan peškir, ali to ćemo kada beba bude malo veća, pošto je to ona da se stavi kapuljača kao i da se obriše beba. Ovdje je kapa koju nismo normalno nosili, to su neke portiklice, ali to za to je sada rano. I ovdje imam jedan skafander koji nismo koristili jer nismo izlazili napolje. U ovoj figuraci su nam razno razne stvarčice. Ovo su portiklice koje koristimo na dnevnom nivou, to smo uzeli u Ikikiju. Kapice opet stoje, čekaju bolje vreme. Trakice također. Nekad je stavimo, ali nije baš nešto pretjerano oduševljena, tako da ne želimo da je maltretiramo.
Čarapice, trenutno je ovo jedino što ona može da oboje, dakle noga je poprilično porasla, tako da su nam ostale samo ove i ovo je od 1 do 3 mjeseca i one postaju polako knap, tako da vidjet ćemo šta ćemo. Ovo su rukavice protiv, mislim to je ono što se stavi na ruke kako se bebica ne bi povređivala po licu, međutim bude jako besna tako da bude još gore. Da, otprilike se pesnicom posle bije u glavu, pa, da. Posle ne može da se grebe ono pesnicom. Ovo su raznorazne tračice koje ćemo koristiti ovaj kada dođe proleće. Sad su te čarape i dobre možda. E da, vidiš, jeste, dobro. Pa ste čarape, ljudi. Da. To je se, isto tata kupija. U ste čarape ima im, da. Stavimo. Ima evo trak za kose. Da. A ja sam to sad uzio zbog čarapa, ne zbog te trake. Da. Znaš da je bio haos, nismo mogli da nađemo čarape nigde. I onda kao, ajde, daj šta daš. Do? Kako to ide? Aha, to je ovako. To gore ide, da, okolo kao. Dobro. Dalje šta tu imamo još? Imamo raznorazne ove bodiće, to vam treba jedno 10 komada otprilike. Pantalonice, ostale su bukvalno još jedne čiste, mašina se pere, tako da što da vam kažem. Ovdje su nam benkice. Tata voli da ih oblači, ja u životu, ja ih nikad nisam obukla. I ovo su kao neke pidžamice, to jest zeke za spavanje, ovo je prerasla. E, ja sam zaboravio da napomenem jednu stvar. Ovo je obična merica. Vidite kako ima ovo. Odlična stvar, ljudi, pazite ovo. Znači, ovo nam konstantno stoji, ovo je stalna postavka. Inače, ovo stoji ovako ovde. Unutra sipamo toplu vodu da bismo mogli da pokvasimo ovaj peškir ili ove tufere i tako je pričemo. Znači, samo obična voda, nema šanse da spadne, nema šanse ono da šutne nogom, jer kad bi recimo to stavio ovde negde, ovako, ona se jako brzo dok otrlja do mene. Znači, ono, u principu, kada ona ne puzi, ali ja nju dok preslačim, ona ne ide ka tamo, nego ka meni. I onda vrlo lako bi mogla sve, u stvari, ona pošutira sve što ovde bude. Znači, tu bude Pavlovićeva mast, ja kad se naslonim, ona me prilično šutira. Znači, ovo kada stavimo ovde, nema šanse da mrdne, ne može da se prospe, tako da super stvar. Znam da ovako nešto, u stvari, baš namenjeno za to, ima u IKEA, videli smo, kao četvrtosto, onako, bela plastika, znači, nije providna, nego bela plastika i četvrtosto, već i manje ima. Može onako lepo da se nakači, ali pošto smo mi već kupili ovo, ne znam, da, to smo uzeli za... To smo uzeli da bi smo ispirali. Kada je kupamo, pa da je čisto onako ispiremo sa čistom vodom, tako da našli smo novu primjer, imamo drugu za kupanje, ovo koristimo samo za preslačenje. Znači, odlična stvar, ako imate gdje da zakačite, eto, ja se nadam da sam pomogao. E, pošto je Nađa upravo završila svoj obruk, ona je sada trenutno u fazonu pola sisa, pola dohrana. Ove Tommy Tippy flašice su definitivno najbolje zato što iz njih najsporije jede. Dakle, ne znam šta je fora sa njima, ali definitivno iz ovoga joj najviše vremena treba da izvuče mlijeko. I od mlijeka koristimo Aptamil i apsolutno je sve ok. Od početka tako smo krenuli da joj dodajemo mlijeko, sasvim se ona ok ponaša, nismo imali nekih problema što se tiče toalete i svega ostalo što bebe mogu da naprave, tako da što se nas tiče, hvala Bogu, isprve smo uboli nešto što je dobro. Ovo je Lilijeva sepsol koji sam ja uzela pre nego što sam krenula u bolnicu da bi imala da dezinfikujem stvari i po kući i tamo da dezinfikujem telefon i ostalo. Međutim, trenutno stvarno ne znam da li ga ima. Mi ga koristimo sada trenutno s obzirom na novonastalu situaciju. Pa evo, baš za ovu površinu. Da. Tu gdje preslačam, gdje se kupa. Pa mi se svašta brišamo sve živo. Sa tim, i ona mi je kupila drugarica. Još uvijek smo mani za to, ali je ovo izuzetno zanima. Kad tu je ovo poprilično je interesuje. Šuškanje, da, i super je kad stavim ovog hipa na prozor, ona ga onako gleda, zato što je veliki kontrast. Ja sam hoću da vam pokažem šta nam je stiglo od proizvoda koji čekaju probu. Tako da, ajde da vidite šta ima ovdje unutra. Unutra se nalaze biodermini i veledini proizvodi. Ova torba je brutalno dobra, ali trenutno ne možemo da je koristimo. Zašto mi se najviše sviđa? Zato što ovdje ima ovaj deo, termo deo. Tako da, to je baš super, ali o tom potom. Šta nam se nalazi? Ovdje su nam informacije o proizvodima koje se nalaze u torbi.
Ovo nismo počeli da koristimo, to je za kupanje, šampon, ipak smo se odlučili da prvo probamo Veledu. Ovdje imamo kremu koja se koristi za zaštitu, to jest za regeneraciju pelenske regije, znači štiti od isušivanja i umiruje iritiranu kožu, to još uvijek nismo koristili, dakle ukoliko dođe do osipa probat ćemo. Ovo je krema koja štiti osjetljivu i suvu dečju kožu, umiruje i pruža osjećaj prijatnosti. Ovo je sjajna stvar za, jel te, kada idete negdje u šetnju ili negdje na put, lepo ponesete tufer ovako spakovani, ne morate brinete o higijeni. Tu nam je patkica za kupanje kad postanemo malo svjesni okoline. To je pingvin, Maja. Pingvin. Da. Pingvin. Pingvin. Veledin sapun. Skroz su ovi proizvodi na prirodnoj bazi. I što još imamo ovdje, ovo je isto nega za pelensku regiju koja reguliše crvenilo i razne neugodnosti, pomaže obnovu kožne barijere ublažavanjem regeneracije epiderma. Dakle, kada nam bude to trebalo, reći ćemo vam utiske. Za sada je to to. I to što se tiče ovog videa, obavezno vam dole u komentaru pišite kako vam se dopada nađena soba, da li ste očekivali da će vam izgledati ovako, jeste možda mislili da će biti nešto drugačije. Ja moram da kažem da smo jako zadovoljni kako je sve ispalo. Jesmo, treba tu još par detaljčića, ali fokusirali smo se na minimalizam. Vidjeli ste par kadrova nađe u krevecu, on inače spava u krevecu bez problema, čak nekada i traži da spustim kao fazonu smarati. Smarate me, pustite me. Da. Tako da što se toga tiče, stvarno imamo sreće. I hvala vam što ste gledali ovaj video, nadam se da vam je bio koristan. Pišite u komentarima ako smo nešto zaboravili ili ako nam nešto treba da mi to nestamo. Da, možda imaš nešto proizvod što bismo trebali da imamo, mi nemamo pojma da to treba da imamo. Da. Tako da pišite dole, mi se vidimo uskoro u novom videu. Nađe nas zove, moramo da idemo. Da. Ćao ljudi! Ćao!